vitálie. Ako protiprava. Taj duh koji je nam bio neophodan. Akcija je u toku i mi smo od jutros ovde, sređujemo ono što možemo da odradimo, tako da očekujemo da se preselimo u ovaj objekat, pa smo eto i dobili rasporedom lokaciju da to odradimo ovde ispred boravka, da naravno bude lepo i da sama ta akcija očistimo grad i Smederevo. Dolazim, nije niko bio meni nešto rekao da dođemo gore, ali oni će naravno da nam dolazi se problem.